Bukni. Čekaj, smeš se ti, to nije u redu. Juče smo otvorili tamo. Bukvalno ništa nisam uradio. Čekala vas je izložba. Lepo, nekad idemo na kej. Odakle sad svi ovi ljudi dolaze? Malo pre ni jedan nam. Teško nositi se sa sistemskom. Ovo sad ima veze s vezom šta ja pričam. Možemo da vam poželimo dobrodošlicu na Međunarodni filmski festival Uhvati film u organizaciji Kreativno-afirmativne organizacije Parnas iz Novog Sada. Kada je moja mama mi je govorila sve kako da rastem, budem dobar, da budem tako, da nemam ni tajne, samo da kažem tajne mojoj mami. Ja verujem da svako od nas koji je u žiriju, bez obzira da li ima ili nema invaliditet, evo, to mogu da kažu i Zoran, mislim da su neka naša životna iskustva.
sedite sa strane i sad gledate film i sad se fokusirate na to. Vi ne znate koje će vaše životno iskustvo biti dotaknuto nekom scenom ili nekim filmom. Z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was, za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Poczyńcie na moją pamięć. Ja sam htjela taj film da komentarišem, najviše mi se dopao, jako lepo animiran. It's so